U toku je emisija gledanja snimaka. Voditelj Milan Milošević dao je reč Borislavu Terziću Terzi kako bi prokomentarisao odnos Stefani Grujić i Jovane Tomić Matore. Ona voli Jovanu i to je tako. Vidimo kako se smeška, rekao je Terza. Ja da je volim, Dragana bi išla ćelava, rekla je Stefani. Ukoliko hoće da bude sa Matorom, neka bude, samo što dalje od mog deteta, rekao je Munja. Devojka koja se ponaša najbezobraznije prema ocu i majki, baš će biti divna prema tebi. Koja je to veza da se vodite principom? Ako se njima nešto desi, mi ćemo raskinuti, rekao je Mića. Matora ima Stefani za rezervu, rekao je Milan. Nije istina, rekla je Matora. Sve je iznenadila Stefanina izjava da je volim, Dragana bi išla ćelava po imanju. Ona je priznala tim da više nema emocije prema Matoroj. Sve sumnje sada su definitivno pale u vodu.